Prvi put sam na festivalu Dani Danila Lazovića i jako mi je drago što sam došao na ovaj festival i što ovakvi festivali uopšte postoje, da se sećamo na nekog ko više nije tu, a ko je mnogo dao i za našu zemlju i za umetnost generalno. I drago mi je što će neki mladi ljudi moći ovde da pokažu neko svoje znanje.